Ćao, Biljana. Ćao. Otkud gradonačelnik Mali u Parizu i šta je po tvojom mišljenju pričao sa Hilary Swank? Pazi, bogataši su oduvek želeli društvo slavnih ličnosti. Kapiram da je cena te lože od 1150 eura nedovoljno velika koliko je Hilary velika glumica. Gospodin Mali je uspeo i da se uslika s njom. Kapiram da je to dobar posao. Muka je što je ceo svet koji je pratio prenos čuo onaj urlik iz publike Vučiću P. Ja sam se nadala da će ga ubediti da nije on viknuo. Međutim, dva dana kasnije premijer ga je identifikovao kao kompletnog idiota. Što taj izlet u Pariz čini prilično skupim. Da. Možda i preskupim. Biljana, čuli smo konačno ko je odgovoran za rušenje u Hercegovačkoj, pa ima li pomoći vrhu gradske vlasti i zašto ne? Druga stvar me tu zbunjuje. Prati moju logiku. Znamo da premijer radi više od 20 sati dnevno, sve poslove koji postoji u državi, da saradnike drži na kratkom lancu i da su mu među najbližim saradnicima Vesić, Mali i Stefanović, znači svakodnevno ih sreće. I znamo da su fantomi rušili u koordinaciji s policijom koja nije htela da izađe na teren. E sad, 50 dana... Premijer pokušava da ustanovi ko su kompletni idioti koji su bespravno rušili noću umesto da bespravno ruše danju. Nerviramo ga svi mi koje plaćaju Soroš, Darth Vader i Nataša Kandić da demonstriramo protiv bezakonja. Pritisak javnosti raste, frka, nervoza, a njih trojica gledaju belo, čačkaju noseve, cokću, prave se kao da nemaju pojma ni o čemu. Ja sam fascinirana kako je takav čitač karaktera uspeo da bude zaveden 50 dana. A kanim se da srušim komšiji kuću, poštujući premijerove instrukcije ću to da uradim u sred dana i iz najbolje namere, to je stvarno ružna kuća, biće mnogo lepši pogled. I taj lepši pogled će biti u interesu svih građana Srbije. Ma pozovi i mene, lično ću da ti pomognem da rušimo, ako je u sred dana. Tako je. Kako je CIA postala tako providna da je čak i gospodin Vučićević uspeo da ih raskrinka? Nije CIA providna, nego je Vučićević promoćurni genije. To. Ja bespredmetno verujem premijeru. Ona mi je posle Vučićevićevog državnog udara objasnio da je u pitanju častan i pošten čovek. Kao što nam je posle rušenja helikoptera i ponižavanja žena objasnio da je Gašić divan tip i kao što nam je posle rušenja Savamala objasnio da je Mali još divniji tip. No, pošto Vučićević piše i govori ono što Vučić misli, ja ozbiljno planiram da tužim CIA-u što neće da mi plati izlaske na proteste. A, bravo. Ja nekako da dobijem tu uplatu, ne znam šta je. Ja mislim da ta vrsta diskriminacije apsolutno nije fair. 2307-5210-5926-5. U opštem haosu koji se dogodio nakon subotnjeg protesta, a koji je blagovremeno najavio gospodin Vučićević, bukvalno nije ostao kamen na kamenu, što bi se reklo ko u Hercegovačkoj. Kako si, Biljana, uspela da preživiš ovu, da kažemo, patkokalipsu? Ja sam zavedena cijenim parama, pomislila da je bolje da rušimo lošu vlast nego naš dobri, lepi Beograd. Vučićević je naštelovan da ruši Jankovića, Šabića i misleće građane i ima to smisla. Tog momenta će Srbija postati Švajcarska i pošto je on pametniji od mene, ja ću se složiti svakoga ko se pobuni protiv rušenja ili poklanjanja dela Beograda Arapima, treba suditi za pokušaj atentata na premijera i njegovu porodicu. Ko čemu? Poslanici o dostojanstvu. Ko je tebi bio onako, da kažemo, najdostojanstveniji baš? Tamo većinu čine trenirani profesionalci primitivizma. Mislim da normalan čovek niti može da se snađe, da se nosi, niti razume tu vrstu komunikacije, tako da će o dostojanstvu i dalje u tom realitiju govoriti najviše ovi animalni. To mi je kao kad vam pijani prostak psuje suprugu u kafani, a vas privedu kad mu udarite šamar. Pojedini poslanici uporedili su parlament sa nekakvom farmom. Ja sam to našao na Google-u. Postoji neka životinska farma nekog Orvela. Na koju knjigu ili film tebe podsjeća naš parlament?
Nisu mi asocijacija ni knjige, ni filmovi. Postoji strasna potreba da rejting državnog realitija nadmaši ove konkurentske privatnih televizija. A Srbija je zemlja snova, neverovatnih kontradikcija. Teže je da netalentovani limar, kondukter, plagijator, keramičar uđe u Farmu ili Parove nego preko partije u Skupštinu. Dame i gospodo, opasna Biljana Lukić. U nastavku emisije gledat ćete...